Dunav je fino nadošao. U poslednjih mesec dana bile su i obilne kiše, tako da je nekako i logično. Ovo je kraj septembra. Došao sam ovako malo predveče da uvatim neki cug ako bude bilo. Juče je isto pljuštala kiša, mislio sam da se neću probiti do ovog mesta, ali uspeo sam. Ovde sam na levoj obali, ova moja omiljena mesta koja često posećujem. Tačno preko puta mene je Belegiš, levo je Vrbovski i vam ova desna strana totalna divljina i tu je ova moja Ada Nova Borča. Čista zajebancija, ali eto, neka priča postoji. Volio bih da se desi smuđ, pogotovo na ovom mestu, jer ovaj, kako je voda nadušla, potopila ovaj kamenjar i verujem da tu može nešto se desi. Prošle godine u ovo vreme sam imao ovde jednog smuđa, tačno ovde u ovom plićaku, u ovom kamenjaru. Ovde ima dosta vireva i Dunav je ovde udara, krivina je, tako da Dunav pravi dosta vrtluga i ima ovde par limana. Konkretno ovo mesto ovde je, tok ide u kontrastranu. Znači Dunav je ovde na krivini i udara u ovaj deo. Ovde pravi jedan liman, pa i ovde isto. I ovde blago ide unazad. Ako ovde ne bude bilo ništa, probat ću malo kasnije sa one tamo strane. Ovo je neki arsenal s kojim raspolažem. Uglavnom su to wobleri i par nekih glavinjara. Ima tu dosta mojih koje sam ja pravio. Evo, na primjer, ova. Ovo je poslednja iz serije glavinjara. Mrzilo me da je doterujem, pa je malo ovako ostalo grubo izlakirana, ali dobro, ima dobar rad. Moji favoriti su svakako ove dve varke ovde. Rapala i ja ne znam šta je ovo sivo, na nju sam staro dosta upecao. I u poslednje vreme ova malešna varalica mi je donela dosta ulova. Ovo je, šta je ovo? Ovo je kapelan, neka oznaka 4F2719. Izuzetno lagana varalica, ali snažne vibracije, toliko vibrira da mi trese štap. Izuzetan osjećaj pruža. Inače, na nju sam i poslednja dva smuđa upecao preko puta na onom kamenu. Imam ovo izuzetno lepo, ovo sam iskopirao, ovu grbavu. Uspeo sam to da uradim, ima solidan rad, još uvek nisam ništa upecao na nju. Tu je ova moja mala glavinjara. Na nju sam upecao par riba. Imam ovu veću, ovo ja ne razumem se toliko u te japanske varalice, ali dizajn je upravo taj japanski koji sam prekopirao. Ovde se vidi naprsnuće. To je nešto što pokušavam da usavršim, ovu završnicu kod varalica, da taj zadnji sloj bude otporan na udarce. Što se tiče štapa, mnogi me pitaju i evo, još jednom da ponovim, ovo je Okuma Chili 250, znači 2,5 metra štap, 15 do 60 grama. Ovo je srednji iz serije koju nudi Okuma. Postoje još dva, jedan je manje gramaže i drugi je veće gramaže, mislim da ide do 80 grama, a prvi do 40. Mašinica je Okuma Epixor, četvorka, to je 40, XT40, i to je to, na njoj imam strunu 0.14, predvezne koristim, to je najprostije vezivanje za kopču i to je to. Moram da promenim mesto ipak malo.
sad treba naći ovaj spust, ovde je neki traktor prošao i sve ovo počistio. Ovde nije. Au, skoro da je nemoguće, 500 je odavde. Au, ceo kamenjar je potopljen. Možda probam odavde i da zabacujem tu malo nešto kratko. Slaba vajda. Evo ga. Uj, to je lep. Evo, tome sam pričao, ova varka kako radi. Evo, drugi zabečaj i solidan udarac ovde ispod drveta. Tu ću da se zadržim, jer tu sam i ranije vato bucka, ali kasnije ću da se vratim na ono mesto, tamo na neka menjar. Jako lep bucka, jako. Ajde, bačati, sad ješ u vodu. Ćao, hvala ti. Bacam na isto mesto. Smuđ! Gde ćeš bre? U, lep smuđ! Jako lep smuđ! Kako je udario? Pomislio sam prvo da se zakačio za granu. Mislio sam varalica se zakačila za granu. I evo, došao je opet na ovu malu, ovo je kaparlan, varalica. Lep smuć.
menjam brzinski lokaciju, vraćam se na prvo mesto gde sam zabacivao kad sam došao, tamo je taj zgodni kamenjar. Sad je pola sedam, taman tom nekom vremenu se nadam. To je to, drugari, pakujem se, dve ribe za danas, ok, zadovoljan sam. Mrak je, ovaj brod je prošao i napravio tolke talase da i dalje roksuju ovde. Hvala vam što ste gledali, vidimo se u sledećem klipu. Bistro.